pomalo, vidi samo dokle sam došao. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi vlog. Evo me, trenutno ovdje blizu moje kuće. Evo me, ovdje trenutno da vam pokažem kafić. Sada trenutno ne radio, prije radio, pa nije radio, pa radio, pa ne radio. I sada je zatvoren, ne radi više nikako. Evo sad trenutno ide malo vamo da... Vamo ide malo da prošitam. Pa da vam sad tam malo pokažem. Svašta nešto. Sada nas ovaj popnem vamo na... Evo vidite ovo vam. Tu našu lijepu prirodu. Sad kad da silazim sa... Vanja sam se popeo. Idem vamo do... Vama su pčele, sada spuštene, ne znam. Prošao sam put za sliku kraj pčela, sjeo sam. Ali fuck, pčele su puštene. Ne smijem ići vamo dalje, uješće mi pčela, pa sam nam kapusio. Ovaj. Sad još da vam pokažem ovdje, svima da je zanimljivo. Iću vama malo iza. Neki tam pas laje, ne znam ja. Iću malo vamo. Iću malo kroz voćnjak. Ovo je malo kroz voćnjak, neće tuđi voćnjak. I ima bome krušaka. Zanim da li ovaj kruška valja. Tvrda je, nije još za jesti. E, vidimo vamo do šume. Jako me sunce udara, ne znam da se vidim vamo na kameri. Mi se trebalo da se vidim. A samo vidit ću poslije, ovaj, kad budem za... Joj, slipa kruška, ljudi, pa skontajte ovo. Samo što ima neki buba napala, nije da jesti. E, gledajte, vakuum. E, u ovoj šumi smo se mi prije, kada bude snijeg, kad bude vode i kad se zaledi, mi tamo u toj šumi se kližemo. Bude nas po 5-6, čak možda i više, tu se kližemo. Ićemo još vam do nekada, da vas prošitam. Uj! Ima ulje svašta. Neka kosa ulje. E sad lijepa se vidim bukvalno. Sad možda padam neki zmija slučajno neki. A vidim da je košeno ovdje.
To je ta lijepa priroda. Ali ovo nebitno. Dalje nimam potrebe ići, možda neki guja da me ujede. Evo sada idem. Sada idem ovaj nazad. Ovaj neko je kosio. Sada ću rekao, ali ima veze. Idem jedan nazad prema kući. Idem dal valja. Da li vada što sam snimio ovaj vlog. Ono prežem za lijep i sunčan dan trenutno. Kakav je bio jučer prekjuče, Bože sačuvaj. Evo ovako da pozdravim. Da pozdravim Ranka Milinkovića. I pozdrav za Milutinovića. I pozdrav za mog Rokija i brata Pradano 99. Dao mi super ideju za video. Da idem do grada i da pitam djevojke da ih mogu poljubiti. Ali ja sam smislio bolju ideju. Da imam ko da me snima. Ja priđem njima. Igram s njima kamen, papir, makaze. I ako ja pobjedim, zagrlim ih ili poljubim u obraz, a ako izgubim, osjenim ovdje. Ako izgubim, dobijem šamar ili ne znam ja šta već. Ovo je bio jedan manji vlog, ali ljudi pišite mi na Instagramu ili mi pišite dole kad bude objavljen ovaj vlog, pišite mi neke ideje za sljedeći video, ili pišite neke izazove šta da radim, ili neki challenge šta da jedim, šta da pijem, ali nemojte nešto ono što ne bi smio. Tako da, evo ovdje sam blizu moje kuće, iza kafića. Sam niko neće da me vidi. I to bi bilo to za ovaj video, za ovaj vlog. Vidimo se u nekom narednom videu ili vlogu. Do tada, veliki pozdrav. Ljubim vas i volim vas, Steva. Ćao.